neka čudna naprava, Dejane, šta je ovo? To je inače francuska četka. Koristi se za izradu punđi, odnosno kada se utapira kosa, kako bi se zaglačala i kako bi kosa bila skroz onako glatka, onda koristimo ovakvu četku od prirodne dlake. Zanimljivo, nisam nikad do sada videla. Ima je i francuska četka. Tako je, ima je i u širim oblicima. Francuskinje kad su raščešljavale one svoje divne bujne lokne. A, dobro. Međutim, mi sada ne pravimo divne bujne lokne, već pravimo mašnu od kose. Tako je. Frizuru. Jeste frizuru. Samo pre toga, dobrovoljac, hvala ti, evo je. Ona je uvek sa nama ovde. Dođi, mogu ja da tebi napravim mašnu? Izvoli, sedi kod mene. Ti si u sigurnom rukama, ti si u nesigurnim, pa. Evo, ja ću prvi da uzmem ovo. Samo mi reci koji deo kose odvajam. Uzet ćemo deo kose. Koji deo? Koji. Evo, ja ću uzeti ovako negde od sredine, pošto ona već ima talase, da... Gornji deo kose uzmem. Gornji deo, recimo. Može i sa strane, može repva, mašna. Ovog puta ćemo ovako. A, znači, potpuno je nevažno gde pravimo, gde mi želimo u stvari. Tako je. Može i od cele kose mašna da se napravi. I od cele? A sada ćemo ove talase da ukrasimo jednom mašnom. Dobro, dobro. Ovde kod mene nema talasa, ali će biti lepa mašna. Nadam se, lepa. Izvoli. Hvala. Na francuskom češlju. Tako je. I onda vezujem rep. Uzimam dve gumice, obične. Dve? Dve, da bi bilo jače. Ove malene dve, tanke. Malene, silikonske. Dobro. Da ne bi, ako pukne jedna, ostaje druga. Svakako ostaje čvršće. I vezujemo klasično rep. Dobro. Znači dva puta. Ja sam tri. Dobro, može tri, ali moraš da ostaviš i za četvrti. Nema mesta, dobro. Dva puta. Dobro. E, okej. Znači ja sam vezao, evo, dva. I sad, treći put kad vezujem, znači ne idem do kraja, ne izvučem rep do kraja, evo ovako, već... Ostavim ovaj deo, maleni. Aha, ostavim tu kao malo budžicu tu. Budžicu, da. Dobro. Kako god je zvali. I nju malo nalakiramo. Evo ovako, je li dovoljna budžica ovako? Jeste, dovoljna, izvoli. Hvala. U redu. I sad je podelim ovu budžicu na dva dela. Evo ovako. Na pola. Zatim zarotiramo ovako. Aha, na ovu stranu. Na ovu stranu. Dobro. I ovaj jedan, ovu budžicu koju smo podelili na dva dela, ovaj jedan deo pričvrstimo u ukusnicu. Dobro. Od ozdo, da se ukusnica ne vidi. Zatim ovaj drugi, isto malo samo ovako raširimo. I pričvrstimo opet u ukusnicu. Mhm. Da bude ovako pljosnato u stvari. Ne, bukvalo, nego... Evo, vidi. Je li ide u ovom pravcu kod tebe? Ide u tom pravcu, otprilike. Okej. Dobro. Sa donje strane. Evo ga. Jao, što je već lepo. Već vidim, nazire se mašna. I sad od ozdo. Da. Ovako jedan pramen koji viri od ozdo iz ovog repa koji smo prethodno vezali. Da, ovo je ostatak u stvari. Ostatak, tako je. Prebacujemo gore. Dobro. I, jel možeš da izvučeš od ozda? Da ga podvučem ispod? Da. Znači, evo, vraćam ja još jednom gore, da to izgleda još lepše, da je puniji ovaj deo gore. Inače, ove frizure mogu da nose i devojčice i devojke. I kada izlaze i kada krenu negde u šetnju, svakako ovo ukraše njenu frizuru. Vrlo je lepo. Moja mašnica je gotova. Evo, ja ću da pričestim. Tvoja mašnica se bolje vidi nego moja. Zato što je plava kosa. Tako je, tako je. Jesi naprskala lak da to stoji? Nisam. Evo ga. Daj meni malo. Izvolim. Tvoja je malo lepša, ali moja je bila brža. Nema veze. Generalno ovo uz malo veštine, iako je gledali za sebe, možda možemo i same da pravimo. Tako, naravno, naravno. Dobro. Inače, kao što vidite, ona ima talasastu kosu, odnosno napravili smo talase i ukrasili smo jednom običnom mašnicom i ima skroz celu jednu frizuru za bilo gde. Obe. Tako. I plavajte me. Evo.